Stvarno je bez veze sad da ja vama kažem da imam jako visok koeficijent inteligencije, da sam, pa to se po definiciji kaže wunderkind. To je, čuli ste službena reč wunderkind, ali ja to izbegavam da kažem. Jednostavno bolje da to neko drugi za vas kaže, ali ko će za mene reći na mom kanalu ako ja ne kažem nešto. Jednostavno ja sam neko koji je, kad sam krenuo u školu, kad sam krenuo u srednju školu, kad sam krenuo na fakultet, ja sam mogao da biram svaku školu, svaki fakultet i da završim svaku školu i svaki fakultet. Jednostavno imam izuzetnu memoriju, imam izuzetno logičko razmišljanje, imam jako razvijene to što se zove sesto senso, čak imam te neke mogućnosti, te neke sposobnosti koje su sposobnosti vizionara. Recimo imam tu neku mogućnost, kada imate strahovito razvijeno logičko razmišljanje, vi možete da predvidite budućnost. Toliko puta mi se desilo da predvidim nešto i toliko puta me neko pitao kako si znao, kako si pogodio, kako si znao da će se to desiti, kako si znao da će to tako biti.